Jedan od članova žirija. Jedino što želim da kažem to je da je jako bilo teško, jer mislim da su svi bendovi zaslužili po jednu nagradu, a malo je nagrada, mnogo bendova. Ja sam lično sretan, nadam se i svi vi, da imamo ovakvu scenu kakvu imamo. Mislim da je bolja nego ikada. Dobro večer. Na 50. rođendan Jamesa Marshalla Hendrixa, Crlili Lihip, brzi bendovi Srbije.